Kako bi bilo da mi tu stvar zagladimo? Zagladite. Ma šta ima ja tu da gladim, ne mogu ja tu ništa gladiti. Nego kad bi ti ovako napisao, ono što sam pljuno pristajem da poližem. Ko da poliže? Kako ko, pa ti bre. Izvinite vi za to, a majde. No, čekaj, to se samo tako kaže, nego ovako da napiše. Sve ono što sam napisao u novinama nije istina. Pa dobro znam, ali kad je istina. Znam bre da je istina, ma istina se nikad ne govori javno, istina je dobra za ogovaranje, onako u četiri oka, znaš, u familiji. Gde si ti čuo i video da se istina javno govori štampa, gde si čuo? To sve iz vaše pameti. Pa iz moje da govori. Dobar dan, želim. O, vidi Pere. Čast mi je predstaviti se Pera Kalenić. Tetka Živka kod kuće. A, gospodin je... Gospodin, naš rođak. Najbliži rođak po ženskoj. A, da. Tako, drago mi je, ja sam zet tetka Živki. Bože moj, eto, nismo se ni poznavali, dragovi. Slušajte, možda i bolje što tetka Živka nije momentalno ovdje da nas trojica kao muški članovi porodice održimo jedan uži porodični sastanak. Sasvim, izvolite, sedite, iznesite dnevni red. Pa na dnevnom redu je, kao što znate, ovaj napad u novinama protiv tetka Živka. Aha, aha. Vi ste izvesno čitali. Ja pročitao je on to. E pa vidite, ja sam sastavio jedan odgovor, jer dozvolit ćete, naša je dužnost da kao članovi porodice uzmemo tetka Živku u zaštitu od tako gadnih kleveta. Moj odgovor je upućen na adresu onog magarca koji je pisao tako. Šta mislite, da li da ga nazovem konjem ili magarcem, šta mi savjetujete? Pa sad je li... Ja mislim da je to sve jedno. Ja, sasvim sve jedno, sve jedno. A jelte ovaj... Jeste li vi mislili da taj koga vi budete nazvali konjem ili magarcem, da će vam moći vama da razbije nos? Ja, opet nos. Mislio sam ja na to, samo ja se neću potpisati. Dakle, dozvolit ćete, ja sam u svom odgovoru vrlo nešto izveo stvar, da vam ne bih čitao. Rekao sam da je dotični gospodin predstavnik jedne strane države Nikaragve i da je kao takav došao u zvaničnu posjetu radi pregovora. Yes. Recimo, radi pregovora za zaključenje trgovinskog ugovora. Sad kaži. Ne, nego sa državom. Pa sa državom. Zatim sam rekao da dotična gospođa ministarka koju je on došao u posjetu momentalno još nema čekaonicu u svojoj kući, a kako je tog trenutka bila zauzeta, uputila je dotičnog gospodina u sobaričinu sobu da tamo pričeka kao u čekaonici. Jo, pa to vam je vrlo duhovito. Pa jeste, vidi tu i ka vas, a po ovo što je gospodin napisao sutra bude izašao u novinama, onda više nemamo što da strahujemo. Samo da ne bude dockan, bre. Zašto dockan? A znate, nije nemoguće da gospodin Sima još danas da ostavku. Teče Sima. Ma nije moguće. Mogu ono u novinama. Pa zašto, molim, što ne bi bilo ni malo lepo, ja ne vidim šta je on tu kriv. Pa obično se kola s omena onome koje je najmanje. Da. Jeste li vi baš sigurni da će on dati ostavku? Pa sad, jer siguran baš sasvim nisam. Šta mislite da najpre pričekamo malo s ovim odgovorom, da vidimo najpre situaciju, jer ja baš tako mislim, ako on ne bude više ministar i ne bude da ostavku, prestaje svaka potreba da se brani. I ne samo to, nego ako ne bude više ministar, onda nema smisla ni biti u srodstvu s njim. Pravo da vam kažem, ja i nisam tako blizak rod. Tako mi se popravo. Pa kako bre, reći malo preću da poginem nego da se... Ja sam se to figurativno izrazio, zbogom gospodine vasom. Ko vam je ovo, pobogu, brate? A djavoće, ne znam, sam je izmislio da nam je roda, vidi ga sad. Lilika vaso, meni prebacujete da sam vas falsifikovao. A evo vi falsifikujete rođake. Mora idi. Ode li ta? Ode, morali mi nasluti. Jer bude ti vas što misliš. Možda se desi da ovaj da ostav. A? Kako da ti kažem, Živka, i moglo bi. Da, baš sad mi kaže Čeda. Ko ti kaže? Čeda. Jer Čeda ti kaže. E, neće ga biti kako Čeda kaže. Idem ja lično da upadam u ministarstvo sednicu. Pa ako je pod ostavku i sepa ću, ma ima ministrima Mikuću, neka svako prvo počisti pred svojom kućom. Samo da se obuče, vidim da upadam u ministarstvu sednicu. Nisa seka, pomogu, pa živje. Naro, Čedo, Naro, pomagajte. Šta je? Nisa, ja da vidite na ovu bruku, ona hoće da upadne u ministarstvu sednicu.
ga upadne. Pa čekaj, brate, kako dole kao padeš, dole biva, ne biva. Pa da mi pomogite silom da je zadržimo. Puštaj me, pa puštaj me, kad ti kažem, puštaj me. Kuci, navro. Hoću da ga proburazim. Koga? Svetu Matića. Zašto? Opsalo mi oca mandarinskog. Opsalo i ti njemu. Opsalo sam. Onda ste krivi. Onda njegovog oca nije bilo u nama da je mandarina za mogu. Čekaj, ne. Kakaj, Živko? Šta je gore? Vaše nam je ostavka. Bog te ubija. Pa što je tada? Zbog tebe. Zbog mene, što zbog mene? Što zbog mene? Bolje reci da nisi bio za ministra, to reci, bolje to reci, bolje. Smetene. Pa nisam pored takve žene. E sad, jeli, nismo više ministri. Gospode Bože, što me zgodi ovako nesretno? Ja sam ti svoje popetke palino sveću. Jeli, i sad nema više fijake, nema ni salon vagon, ni ložu u pozorište, ili ode sve. Ode, da bome, da ode. Zorle, ugada! Ona ne bila ja ministarka, pa bi... Ministar, ti vidio da bi ja zbog tebe dala ostan! Šta je? Šta je? Šta je? Odgurkujete sa? Jeli, zapamti će je da nosit ćemo se dok je sveta i veka. Nećeš ga, majci, mirno oka sklopi. A ti, ajde. Ajde, pakni se kad ne može odlepiš tu krlju sa sebe. Ali zapamti, nećeš se više voziti stalo vagonom, trećom klasom, trećom klasom. Šta se ti ceniš, šta je? Idi, idi obtrči familiju, objavi da više nisam ministar, kad ka svoje i daca kliknu da ja se gledi, da ste i živki rok bilo, tako će da kažu. Znam, ja nije, znam i tebe matrap jedno, maš! A šta se vi cerite? Zapamtite! Mogu ja opet biti ministarka, samo da se zapojao malo bruke oko mene. A sad, aj kući! Čita, novi CD.